Evo nama još jednog dobro poznatog lica, Minel Spahović je u pitanju. Momak koji je bio i pretprošle i prošle godine, uporan, nadamo se da je čuo savete. Dobro poznata već lica, mame i tate ovde sa mnom u društvu. Prosjek i kralj, prva pesma. 26-godišnjeg momka iz Sarajeva. Adil, inače. Ja sam i svetac i kad kakvog me napraviš ti. Dugo smo živeli između radosti i pakosti. Sad sam i prosjak i kralj, niko mi ne prilazi. Jedini razlog si moje hrabrosti i slabosti. Zidovi nemi su kao ja, vredi su ni toplih uzdraga, smeha ni plača. Od kada nismo ti, ni sebe ne vidim. Od stare sreće sada tuga je jača. Ja ću poneti gre i tvoj moj. I nek me osude svi, nek me opsuju svi, briga me što ne vide drugi, a zašto ti rušiš i ljubav i dom, da si mi dao da ti je vredilo sve ovo, bilo bi mi dovoljeno, bilo bi mi dovoljeno. A pauz na prvenoj sceni, e sad samo da mu zadržimo ovaj moment. Tako je, Maki, opa! Želeo bih samo da je vidim, pa nek ubrem istog časa ja. Baš je volim svima iz inata, makar ljubav ta me ubila. Potakla me je do same srži, ranila me ženskom sujetom. Ni sam ne znam šta me to još drži, da se kockam sa svojim životom. Prokleta je violina što razloga 300 ima, da mi bolu dušu truje uvek kad joj zvuke čuje. Ej, svirači, krmi, dajte moju pesmu, zapevajte. Prokleta je violina što razloga 300 ima. Kaže, šama ne, šama ne. Uvek kad joj zvuke čuje. Da bi se znači da mi je bilce šta. Moju pesmu zapevajte, moju pesmu zapevajte. Dajte, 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 dajte. Jesi uboženi, gospođo? Ma kako da ne. Pa zaista ne znam kome ovo pošlo u takmičenju ovako za rukom da većina članova žirija ustane dok ti pevaš. Svaka čast. Hvala. Ovaj Šaban, ti si Šabane neka šega, majke mi, mislim, tu mi prevrćeš mi ovo, da, ne, da, ne. Šala, šega i komika. Klasna laž. Moša, moša. Klasna laž. Minele, treća sreća. Tako je, baš tako je, treća sreća. Eto, taj dečko nije došao ni, nisi došao ni do polufinala, je li tako? Nije mi se dalo prvu godinu do 22 i onda prošle godine u četvrtom krugu. Ili naći ili emocija ili manjak energije, sad sam sve dao od sebe. Pa yeah. Ne, on je sebi žirirao sam. Ti si sebi ocenu sam dao, bravo. Pa dobro, on je mnogo dobar dečko. Minel, naš iz Sarajeva. Je Sarajevo, je li tako, Minel? Tako je, tako je. Dobro, evo da krenemo. Pa evo, Jelena, ajde, već si krenula. Pa kako bi ti ocenio sad svoju emociju i energiju? Kako bi ti rekao za sebe sad?
Ma 4 plus, recimo, eto. Sad si sve dao, je li tako? Vidiš što bi Bosanac rekao, da ti čika Bosanac, kaže, tako se pjeva u Bosni, bilo je super. Bravo. Ajmo, čika Bosanac, da te čujemo. Da kažem. Pa što je i rekla Jelena. Ja samo postavljam jedno pitanje sebi, šta bi Evropa bez Bosne? Meni to uopšte nije jasno. Bravo. Sve si rekao, dobro. Ana? Dobar, dobar, odličan. Bravo, momče. To je to. Dobro, Šabane? Ne imam ja nikakve zamirke. A jeste me morali trzati onako? Morao sam. Da povedeš računa, jo, druga pesma je važna. Isto kako i prva. Dobro, Vesna. Prva pesma ti je bila sjajna. U drugoj pesmi si se malo poneo, zato što smo mi ovde svi bili veseli. Ali zanemarljivo je to što si bio u pojedinim delovima i malo falši i onako, može to mnogo bolje, ali generalno si odličan. Hvala lijepo, hvala lijepo. Dobro, Marija. Ja sam za jednu devojku rekla da ću se obesiti ako ne dođe u finale. Ti si prvi muškarac zbog koje kažem da ću se obesiti ako i ti ne dođeš u finale. Hvala puno. U svakom slučaju, Minele, spremi se za kraj emisije, vidjet ćemo šta će da bude. Ali, brate, odvalio si ga ljudski danas. Hvala, hvala. Prijatno. Hvala vam.